o malim putešestvima. Znači, malo putešestvima, nekih 50 i nešto kilometra. Znači, cilj je manastir pravoslavni, rumunske pravoslavne crkve. Ali to nije tema današnje emisije, samo bih hteo da da vam pričamo o dvema stvarima koje možda neće da budu od prevelike koristi za većinu vas, ali dobro, čisto da znate kad u neku pijanku se zapijete, pa da se napravite mangupe, da kažete, eto je to tako. Znači, nalazimo se u gradu Carcassonne. Znači, grad Carcassonne, evo samo da pogledaš, eno je namo, ona je tamo planina, Crna planina, mi se nalazimo u podnožju planine, i ima 35 km od nas do ovde. Znači, ovo je grad Carcassonne, to je sedište prefekture. Znači, kad se kaže prefektura, to je sedište departmana, što su u Srbiji nivo region, kao južnomoravski region, pčinjski, rasinski, toplički. Znači, Francuska je isto podeljena na departmanima, 96-7 ga beše, i većina njih je isto dobija ime po rekama. Znači, ovo je departman od 11 i sedište je, glavni grad je Carcassonne. E sad, u Carcassonne se nalazi se najveća očuvana srednjovekovna tvrđava. Evo, to je to. Početci su još iz rimsko vreme, ali svoj vrhunac je dostigla u 11. veku je ovo dostigla svoj vrhunac, taj oblik koji je napravljen. E, verovatno mnogi znaju, to je i snimljeno na... Snimljeni su puno filmove, ali najpoznatije snimljenje je bilo na Visitori, posetjaci. Tu je snimljeno u ovoj tvrđavi. Pa ćemo posle u povratku da stanemo malo, da se prošetamo, da se vidi sa druge strane, pogledat sa druge strane. Znači, to je jedna stvar o kojoj želim da pričam, i druga stvar je kolevka penušavog vina. E, kolevka penušavog vina nije šampanje, kao što mnogi misle, nego kolevka penušavog vina je južna Francuska. Znači, kao što sam rekao, mi se nalazimo severno od Carcassonne. Znači, došli smo 35 km dode i sad idemo još jug prema Pirinejima, i Pirinej tamo, ne vidi se. Prema Pirinejima, tamo još 25 km, nalazi se grad Limoux. Grad Limoux, i postoji tu apelacija oko tog grada, u toj regiji, apelacija za penušavo vino. I ima jedno selo koje se zove Saint-Hilaire. Znači, na putu za manastir, za pravoslavni manastir, gdje imamo, na putu za manastir, selo ispred zove se Saint-Hilaire, i tu je Dom Perignon, u stvari je za monašio se. Znači, Dom Perignon je tu postao monah, ne znamo koliko beše, 17 godina ima. Slušao sam jedno predavanje, ali zaboravio sam, da je sitne detalje. I tu je proveo izvesno vreme, i posle toga je on otišao u Šampanj, u Rems, i tamo je počeo da pravi penušovo vino, ali se pretpostavlja, u stvari ne pretpostavlja se, nego oni ovde su pronašli neki dokument koji pokazuje da je još u 1500 i neke godine, ne znam tačno, da je postojala neka trgovina, penušovo vino. Pa na osnovu toga se pretpostavlja da on je naučio ovde, da je stekao ta svoja prva znanja o penušovo vinu, pa je posle tamo preneo i tamo se razvijelo. I sad blizina prestonice uticala da šampanjsko vino postane poznatije. To je najverovatnije. I ovo je ipak provincija gde je bilo ovo zapostavljeno, zato je više se akcija nadavao na šampanj. I danas imamo da je šampanj mnogo poznatiji region od Limoux. Mada u Limoux se pravi, se dve vrste perušovog vina. Dve metode postoje. E, samo jedna stvar da napomenem, ja kad sam išao u školu i pre škole, kad sam izučavao sam o vinima, ja sam znao da u Francuskoj postoje dve vrste perušovog vina. Ili je šampanj ako dolazi iz regije Šampanj, ili je kreman ako dolazi iz neke druge regije. Međutim, niko tam nije ni pričao da postoji i
i Penušovo vino koje se zove Limu. Znači, Limu nije kreman. Znači, postoji kreman de Bordeaux, kreman de Bourgogne, kreman de Loire. Sva Penušova vina koja nisu iz šampanje zove se kreman. Ali kreman, Limu nije kreman. Znači, Limu je Limu. Postoje znači tri vrste Penušovog vina, ne samo ne dve kao što smo učili u školu i kao što u medijima se prenosi. Tako da imam neki osjećaj da je kao malo se zapostavlja, pošto ovo jugu je provincije, malo se zapostavlja, isto kao i kod nas u Srbiji. Pošto iz Leskovac dolazim, tako imam neki osjećaj. Znači u Leskovac sam bio u provinciji, sad opet ovdje u Francuskoj u provinciji i to je takva sudbina. Kao na primjer što je Bad Vrđava u pitanju, evo to je dok sam... Proveo sam koliko, godinu i po dana sam proveo u Francuskoj i nikad nisam čuo za Carcassonne, nikad sam došao, ja sam tek kad sam došao, ja sam otkrio šta je, da je to u stvari, šta je i kako je. A inače u medijima, to nikad nisam čuo. I samo da napomenem da je Carcassonne jedno od najposećenijih mesta, turističkih mesta u Francuskoj. Kako sad pa to? A tako što grad ima negde oko 50.000 stanovnika, a godišnje ima preko 3 miliona posetioca, pa tako u odnosu na broj stanovnika da je izuzetno posećen. Što nije slučaj sa Pariz. Pariz ima ne znam koliko, 15 miliona posetioca, ima 10 miliona stanovnika. Dobro, Pariz ima 10 miliona stanovnika šira regija, a sam taj centar ima manje. Ali pak u odnosu na broj stanovnika ovo je novo je posećenje. Nastavljamo put i zaustavljamo se u Saint-Hilaire, da se vidi gde je kolevka Penušovog vina. Evo društvenca. Abbaye de Saint-Hilaire, ili opatija u Svetog Hilera. To je to mesto. Evo odavde počinje selo. I sada iza one krivine vidi se opatija. Morat ću da zastanem samo da prikažem. To je to, znači, kolevka Penušovog vina. Znači, u ovom selu je rođeno Penušovo vina. Sad, ovde je iza brda, jedno 10 km tamo se nalazi ovaj... Centar apelacije Limu, znači apelacija i Penušova vino se zove Limu, znači po tom gradu. Ništa specijalno neću sad da pričam, pošto ovo i nije, ovo je samo usputno se zaustavljeno, neću specijalno nešto da pričam. Ako bude neki ljudi da se interesuju, mogu ja opet da se povratimo, da posetimo neku vinariju, da idemo da... i da degustiramo, ali sad je nedelja, sad je katolički Uskrs, tako da ne vjerujem da ima neko da je otvorena neka vinarija, da se poseti. Ništa, u suštini to je to. Samo da kažem da je ovde teren, konfiguracija terena i klima je potpuno različita nego što je kod nas, znači ovde ne vlada mediteranska klima, znači od nas mi smo udaljeni odavde 40-50 km da ima, maksimum, nema više. Ali je blago zatalasano zemljište, imam ovde osjećaj kao da sam u župi Aleksandrovačkoj, ne na jugu Francuske, pošto je ovde već Pirineji počinje odavde, ovo je podnožje Pirineja. Znači, različita klima nego kao kod nas, znači nije suva i malo je hladnija klima, pošto za Penušovo vino ne podnosi mnogo velike temperature, velike klime koje su žarke, ne podnosi žarke klime, treba malo da bude svežije. Iako je odavde, sad ovamo na istok, Mediteransko more udaljeno, pa ne znam sad da kažem, nisam gledao na kartu, 60 km da ima, otprilike 60 km vazdušnom linijom da ima, ali ovom. Ne dolazi mediteranska klima ovde, kako to, nemam pojma. Čak smo i mi tamo gde smo, mi smo na sami limit je. Mediteranska klima ne ulazi u ovom delu, ne ulazi, iako nema ravnica, nema nikakvih prirodnih ovih prepreka, nema planina, ne ulazi duboko u ovo, u zaleđe. Čak i Carcassonne koji je udaljen, koliko beše, 70 km je udaljen od mora, Carcassonne je već puna kontinentalna klima. Znači, ja gde sam ispred malo Carcassonne, tu je kraj mediteranske klime. Kako to sad, nemam pojma, nisam ja neki meteorolog, klimatolog da sad to objašnjavam.
i to nije ni poenta, ni poenta svega ovoga. Ništa, sad ću samo da prođemo ovako letimično, da prikažemo ovu Opatiju, St. Hilera. Koliko će da se vidi iz kola, neću da se zaustavljam. Možda u povratku iz manastira da se zaustavljam, ali ne obećavam ništa, tako ništa nije spektakularno ovo. Evo, ovo je kooperativa, znači najveći proizvođač ovde u selu, znači kao što je obično biva, kooperativa je mas produkcija, znači malo manje se vodi računa o kvalitetu, ali se više pridaje akcenat kvantitetu. Tako ako se želi da da se proba dobro vino, mora da se ide u male vinarije, znači kooperative. Retko se dešava da ima neko ekscepcionalno dobro vino. Jel? U kooperativu, znači, postoje razni kooperanti, oni samo uzgajaju grožđe i sad svako pravi kako pravi grožđe, kako uzgaja sad. I sve se to pomeša, pa tako da ne treba da se očekuje neki kvalitet u kooperativu. I zato je mali proizvođači su asocirani sa ovom, sa kvalitetom. Evo, enegura namo, ova. To je taj, vidi se lepo. Opatija, St. Hiler, gde je Dom Perignon postao monah, tu se zamonašio. Kao što rekao, ne znam koliko ima ovo godine. Nije sad to ni bitno, ali to je, evo. To je taj mesto rođenja Penušovog vina je ovde, da znate. Znači, kao što sam rekao, neće ništa da Bog zna da vam znači u životu, od neke prevelike važnosti, ali dobro. Da se zna, kao što rekao, neku pijanku kad se pije, pa ljudi počnu da pričaju, neko kad izađe s nekom informaciju koju drugi ne znaju, ispada malo. Ispada šmeker. Ja bih u karta sada da ću samo da se zaustavim da pokačem. Evo. Evo Carcassonne. Samo ovo nije ceo, ovaj, nije ceo departman od, evo ga ceo departman od. Ovde je, znači on je podeljen na Limu, Castellandarije, znači Castellandarije, ovde je ovaj legija stranaca, tu je kasarna u Castellandarije. Znači regrutni centar je u Obanj, pored Marseja, ali posle dolaze ovde, znači tu je Castellandarije. Znači Castellandarije je poznat po Cassoulet de Castellandarije, to je znači pasulj sa kobasicu i sa batak od patku. Konoš je tavče na gravče, taj princip. Limu, evo ga Carcassonne, Lezignan sa svom apelacijom Corbière i Narbonne, evo ga Narbonne tu je, i ovde je Mediteransko more, tu je more Mediteransko. Poslije idemo Pelletu gore. Znači ovaj departman od podeljena na pet, znači Narbonne, Lezignan, Carcassonne, Limu i Castellandarije. E sad mi smo ovde u Limu, znači Pirineje Vegi. Vidi se kako počinju već ovde Pirineje. Evo ga Carcassonne tu je. Evo ga, pokazano je tu site, oraj tvrđava. I mi smo se spustili, Limu je malo na stranu, ovde iza brdo. Mi smo ovde, St. Hiler, evo ga, St. Hiler, Villebazi. Mi idemo u Villebazi, tu se nalazi taj pravoslavni manastir. Eto, Limu. Ništa, drugari. Nastavljamo put prema manastiru. Prlje vam je šofer šajbno. Ne vidi se. Baš, a da mi je visoko. Evo nas, stigli smo u manastir. Znači manastir, kao što sam rekao, pripada Rumunskoj pravoslavnoj crkvi. Znači ima oko 40 godina kako je već osnovan. Ima sedam monaha su. Dva su Rumuna, jedan je Meksikanac i četiri su Francuza. Znači manastir Svetog Martina Turskog, znači Sveti Martin. Turski, znači on je bio episkop u gradu Tur. Grad Tur, to je u Francuskoj, u dolini Loire, Tur, gde sam ja išao u školu. Ja sam išao u školu u Angers, a ovo je pored Angers, to je ta regija, Tur.
znači to je u dolini Loare gde se nalaze oni šatoj Loare, to je tu. E, sad taj Martin Turski, on je živeo u rođene 1319. veljda beše godine, tamo negde na području današnje Turske. Bio je rimski oficir, rimski vojnik je bio. I on je posle, sad ne mogu da se setim da li su roditelji, da li on već rodio se u hrišćanskoj porodici ili ne, ali on poznat po tome, da, znači on je postao, posle prešao u Francusku gde je bio episkop, kad je ostavio tu vojničku službu i postao je ovo, hrišćanin. On je poznat dok je bio vojnik, bili su negde, ne znam, vojska je negde rimska bila, ne mogu to da se setim, i bio neki prosjek, zima je bila, bio neki prosjek, bedno odeven, on je skinuo plašt svoj taj vojnički, dao mu je, on je po tome poznat, taj Sveti Martin. Kod nas Martin se kaže, je Martin dan. E, i on sad je, zanimljiva priča da je on taj svoj plašt, on nije dao najcrveni plašt koji su imali rimski vojnici, to je, pošto je to bilo vlasništvo države, znači on nije imao pravo to da otuđi, ali oni ispod su imali ono kao krzno su imali, i on je polovinu tog plašta je, krzna je isekao i dao je tom prosjeku, i posle on u toku noći, te noći isto, posle tog događaja, u snu mu se javio Isus Hristos i ovo, rekao mu je da u stvari on bio taj prosjek, da je dobro delo učinio. I mislim da je on od tog momenta ostavio vojničku službu i prešao je ovo, zamonašio se zvotu. Manastir pravoslavni, i da se tu vrši služba, tu dolazimo. Kad dolazimo, sad je praznik cveća, znači danas je katolički Uskrs, a pravoslavni cveti, znači kod nas je sledećeg vikenda Uskrs. E, tu se dolaže služba i sad ću da, malo ćemo da dam pregled kako izgleda mesto. A, samo sam zaboravio da kažem da je onekad bila farma, znači onamo ima konji, imaju konji. Bila nekad farma i preuređena pre 40 godine, oni su to došli tu, koji su došli i preuredili su, i u ove sve zgrade u stvari to je bila štale su bile tu. I sad oni imaju eksploataciju, imaju negde oko 150 kravima, ali oni imaju veliku površinu gde u šumove to je ograđeno. Imaju krave, ali one irske krave, one su oni veliki rogovi. I oni tu vršu eksploataciju. Evo ekipica tu je pripremljena. Ajde, idemo. Idemo. Evo ga. Dođite vamo. Evo. Dođi vam. Ovo je Ilija. Dođi vam. To je Ilija. Ovo je Maša. Ovo je Gleb. Dobršane. Dobršane, okreni se. Okreni se, tako da se mrstiš. Lepo nasmej se. To je Dobršane. I ovo je gospodja. Natalija. To je kamera. Da. Ajde, ajmo da bimo tamo, idemo. Dođi, ajde. Dođi. Ajmo, ajmo u crkvu. Ajde, posle će si igrati. A kameru možda snimati? Pa ću pitam ove. Ajde, lepo trako, veš. E, viš kako su kokosili? Da. Da. Viš? Može. Može. Lepa, lepa. Lepa trava, ajde. Od kusini? Da. Od kusini? Mhm. Gdje je trava? Koje? Kako je njih? Gde? Kako je u taj čin. Tortu? Da, vlači. Gde su tortu? Lepa. A, ovo cveće, da, kao tortu. Kao tortu, da. Kako lepo treba, kao lepo parkić, više. Leparkić. Lepark. Da, gledaj ovdje klupice. Evo, gledaj ovdje ima da se jede, gledaj stolovi kako ima lepi. Da se jede, za piknik. Lepi stolovi za piknik. Lepi stolovi za piknik, gledaj, sto. Gledaj kako ima. Viš? A, ovo, viš? Ovo je. Mnogo lepo.
Viš? A, tu su klupe, gle, viš? Gle, klupice. Evo ga. Viš? Tako. Ej, tu si možeš piknik radimo, gle. Ekstra. Da. Ja, da, samo krave ne vidimo, be, nema gi krave tebi. Sa veliki rogovi. Aj, podigni klupe, viš kaže, okay. Viš šta kaže? Merci de relever les bains lors de votre départ. Voilà. Kad polazite. E tako, ajmo. Ajmo. Dođi. Da, piknik, ovdje će napravimo piknik. Evo, crkva, crkva. Da. Pa tam mi budemo. Da. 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 Tu će napravimo piknik. E, ovo je ulaz u crkvu. Evo, to je taj Sveti Martin Turski. I ovdje postoje detalji iz njegovog života. E, ovo je gore prva slika. Vidi se gdje on daje ogrtač tom prosjeku golom. Ovo je posle za monašenje. A ovo je krštenje. Ovo je krštenje Baptem de Saint Martin. I ovo je funeraj, ovo je sahrana. I ne mogu se sjetiti, imam še neki detalj bitan u vezi guske. Ali to ne mogu da sjetim šta je. Šta znači? Koje bebe, koje ćeš? A, koje? Ti pomniš mi zdješ s polam s djelari kaladić? Da. Ajde. Ništa, sad ulazim u trku. Sad si ide be sa, oko crkvu si ide sa ove grančice. To se zove Leramo, praznik se zove Leramo, ovdje cveti. Cveti, više cveti. Snimate? Snima. A kaži, kaži koja ću. Pap. Prskali vas se sa vodom? Pap. Ne? Pap. Ne? Što? Gde ste bili? Papa. Moću ću pa daži sve. Da radi uvijek mi možete spokojno stajati. Ajde, ajde, daj ruku. Papa. Molim. Crkva. Čuj tebe crkva, sad ne priča se to. Više. Ajde, uđi, uđi. Tako drži ovako, ovako visoko, tako, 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 ajde, podini, tako podini, viš. Tako. Ajde. Viš, sve cveće iznele, zato što zove se cveti, praznik, i veš tako su izneli napolje cveće. Prošlo nedelju nije bilo to, ili nije? E, viš, sve cveće izgledaju muštakle, kako izneli. Molim. Pa smo kazali. Smakazali. Budete tu u blizinu, pa kad bude ono za pričast, da. Ti ne možeš da se pričastiš? No. Zadat? Ja mogu, ja sam se ispovedao. Čekam. Ne, pa, rekao sam grehe moje. A? Pa rekao, pa da. Kaže mi. Opuskaj. Pa, ako nastaviš da budeš dobar. Kaži maš. Koji je bilo? Tarakan. Kakav tarakan? A, tarakan? Da, to je koji šlo. Ooooo. Ej, bebi, hoćete li gledati šaniti, bebi? Tamo sa... Napred sam sedinja, hoćete? Kod popovi, dođi vam, ajde, dođi. Ajde, pa će poslije izaći kad vam dosadi. Skinimo jaknu, skinimo jaknu. Tamo, kod popa. Skin, polako. Ja vam. A što je dobro, ja vam. Dođi.
А да ме да причате, чуйте, дежо. Ай, кад вам да седе, ви изеджете, дежо. Дежо. Не руку, не руку, ай.